I pa svim ljudima je NetPP, dobro da mi se igrati practice na Mindvenu i da ova epizoda, ne znam koja, baš mislim da je 4. Okej, GG, prva pobjeda. Čisto reći, neće epizoda biti toliko dugačka, jel da, okej. Čisto sam htio da kažem da sam tu i da nisam da ne snimam često. Nešto da ne snimam često, ali dobro. Još malo će izaći nešto novo na mom kanalu, dakle da budete iznenađeni. Ne mogu vam otkriti šta, ali eto. GG ubio me, sa koliko srca. Bravo, 2 srca. Ok, ajde odigrat ćemo jedan Hamster G. Ladno, nema nikog, ali okej, ništa. Otići ćemo Billiards još koji meč. Shot, ništa. Čak u 1 sekundi se zabravi da srimam, dakle da. Okej, koncentracija. Okej, ne znam. Nadam se da se ne čuje toliko miš. I to sa toliko. Pola srca. Ti koliko imaš? Dobro, koliko imaš srca, okej, 6. Koliko si ima srca? Ti mater, bre. Znači, vidimo 6. GG. Odigrat ćemo jedan šta? Sumo, ajde, sumo. Da, ezamo mog lika. Ok, mislila Fox line, ladno. Lik je bolje od mene. Ok, ništa. Ok, odigrat ćemo... Mogli bi jedan kombo, ajde, nisam odavno to igrao. U stvari ne, ili ima... Nema, okej. iPod. Traje 2 minuta, okej. Smiri se ti, ej. Opet isto. GG, ništa. Nisam vam ja za potpipi, samo za Billiards. Dakle da, fuck, neću komba. Billiards, još koji meč i ajde.
Sam da ima snima, pošto mi se dešava da ne snima. Ok, snima. Sve ok. Gdje Revading Longshot. Revading lol. Ok, džabe trošim streamno. Znam da ima jako malo, ok. Ok, nema više strela, što je glupost. Znaš što, stavit ću cobblestone. Ovo lik ne koristi rod, mislim. Da. Koristi autoklikera, garantujem, pošto ljudi ne mogu da koriste rod i autoklikera, ok. A odigrat ću još koji. Ok. Sorry. Aj, shit. Inače, ok. Lol, what the fuck, gledajte tab. Minut, da se počešam, ok. Isti lik od malo prije. What the fuck, što se neće proširiti, hvala. Dobro, GG. I ništa, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da se svidjelo, ostavite like, share, subscribe i da, vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!